trial di ddiddor lle o moyn a fi ddeud wedi ddenall ddenall trwy o fanna fanna ti o fo mi fideo fi ddenall coelad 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 mi e'n ai ddenall ar an ai dagw a fi te agwar ti na tabu ddenna o comentar ma a illt o dagw trwy fam Ispričati sam sve se noć dogodilo ga utaknuti. Ljudi moji, znači, utaknuti se fine poče. Ali ljudi, ipak, ja sam, to su tole s ovim svojim prijateljem. Onda su prijateljici igrali dobro, oni su ne završili i mi odijemo tamo. Raspremimo se, ali igramo protiv djevojki, taj ljudi. I hajde dobro, one znaju fino. Igra zlata, fino. Znaju igra. Ramo i mi nije pobjedimo 2-0, a koman im bio i za Nira jedan, znači lik je skoja dva puta. E, hajde, dobro, pobjedimo mi 2-0, onda pioniri pobjedi 7-8-1. I opet mi igramo, kaže meni Arminu i Adinu. Da, ćemo mi protiv nekoga drugog igrat i aj dobro, kaže mi Armin, pa mi ćemo s onim prijateljićima. Pa što ćemo s prijateljićima? Nećemo, ajde ja odijem, pitam trenera s kim ćemo igrat, kaže eno, oni koje gore u plavom resursu. Gore, svi, dobro. I hajde, dobro, igramo mi protiv njih, kao zi ovaj, koma nas, hajde ba, Kino, da jedan gu. Hajde, i rekao, hajde, tačaj gu. I Jarane, dođo, mi počnemo igrat ovaj bask, jer imamo tada jedan gu, jedan gu, pa tada je, 2-0, tu smo vodili 3-0, onda odlazio, onda je Emra Bakir izašao, onda je Emra jedan ušao i tako je bilo i Emra je go dao, onda je on, onda, ne sam ja. Išli smo mi, znači samo smo u napad išli i čuvali smo se, znači idemo mi u kontra napada, Emra sve prođe i to da meni, ljudi, sad sam se, Emrahin je sve prešao, ostao je golman me skinuo, ja sam bio onda kod gol odmah, znači kako sa TV, lopta je došla sa meni, ja sam ušutu i pogodio u stativu, lopta je išla prek meni, ja je ovako upatio tu ruke i patio je dole, pio sam se tu iznervirao, znači haos. E, aj dobro, hajde. Ja ne opulim dobro, aj to nije isto. Sljedeći put uzmijem loptu, idem sam, šutam, onda onu vanjsku mrežu gola udari. Pa nema dole, udara ovako. I Emra meni doda. Jaran moj, ofulim opet.
Вот я тоже из тренера ходим, на самые спринт, когда тренера мы ходим к ним, а не мы верли. Ты себе вот добра. Вот, Бранис, так вот, что ты докажу. Ай, добра, Рекко, и то, то люди. Идем от вас сад на питание, которое я вам написать. На краю видео. Ne znam gdje će biti, tako da bit će na kraj videa ta pitanja, na kraj će prije odgovarati, tako da.